možemo da iskeptiramo ljude koji su posjedovali te veštine. Ispostavilo se kasnije da oni jesu zainteresovani i za dalje radi, za nekakve projekte i za nekakvu dalju, nekakvu saradnju i tako dalje. Znači, prosto dobili su svi ono badge-ove, znači svako ko je zaslužio je dobio ga na kraju. I što je bitno, ti badge-ovi su na kraju ostali javno dostupni. Oni danas sutra kad odu kod poslodavca na razgovor, oni mogu da kažu, ok, ja imam badge za kolaboraciju zvati, mislim da ovaj, naravno, poslodavac će pita, ok, prvo šta ti je to badge, onda ovaj će da objasni jedno 5 minuta, ali kad objasni kaže, ok, čekaj, pogledaj na internetu, uključi se, pogledaj se link, vidi se badge, i sad najvažnija stvar, postoji dokaz uz taj badge, koji je, u našem slučaju, u elektronskoj formi. Postoji link ka repozitorijumu koda na kome je taj student ili studentkinja radio zajedno s ovim ostalim. Iz tog repozitorijuma koda se vidi da je on doprineo toliko i toliko linija koda je dodao, to i to je uradio i tako dalje. I kada dođe na nekakav razgovor za posao, on može samo kaže, evo pogledaj ovo link. Sve na GitHubu, sve je javno dostupno, ništa nije pod šifrom ili tako nešto, ništa ne zahteva registraciju, a evo ga dokaz, znači ja sam to radio, učestvovao sam na projektu, radilo je nas troje, dogovorili smo se, uspeli smo i dobio sam badge za to. I taj badge još izdao, recimo, GRAS projekat i tako nešto, što je opet evropski projekat. Tamo pitali smo studente kako su oni zadovoljni time i ok, ispostavilo se da su jako bili zadovoljni, još uvijek postoji nekakva percepcija da su oni badge-evi za java veštine mnogo korisniji. Ok, ima smisla. Vi kad završite fakultet, vama piše da ste recimo principe programiranja položili, prema kurikulumu predmeta se vidi da je to java i sve to super, ali vi ovde preko ovih badge-ova možete kažete, ok, ja uz javu takođe znam, imam digitalni dokaz da sam radio u Git alatu, u JUnit alatu, u java dokaz znam, da znam da radim sa više miti i tako dalje, jer su se i svi ti mali projekti da su koji su se zahtevali za te badge-ove, isto kačeli na GitHub, isto bili javni i tako dalje. U drugim rečima, ne znam ako ste išli skoro na neke koje one oglase za posao, kad gledate oglase za programere, imate tekst oglasa dole, oni kao balončićima koje se tehnologije traži. Vidjeli ste to, verovatno, traži se, ne znam, Java, PHP, ne znam šta, pa onda sledeći oglas i tako dalje. Vi sad faktički imate badge-ove koji to ne odgovaraju. Znači ono, neću kažem preslikavanje jedan na jedan, ali može da bude. I vi sad osim diplome s fakulteta ponesete sa sobom i digitalne badge-eve koje vam pokrivaju i te dodatne veštine koje ste još usput uhvatili, a koje nisu, da kažem, baš obuhvaćene standardnim programom, ocenjivanjem itd. I nemate predmet koji se zove verzioniranje kode, recimo na osnovnim studijama. Imate na možda na masteru, možda na doktorskim, možda na specijalističkim, ali na osnovnim studijama toga nema. A prva stvar koju vam traže kad dođete u neku java programersku firmu, da li znate raditi sa Gitom, GitHubom, Mercurialom ili šta god. To su sve alati za verzioniranje koda.